ludo sam vas zabavila sa ovom temom, priznajte. Ako se niste pronašli u ovoj temi, lažete sebe, mene, svog muža, decu. Uglavnom, da smo komplikovane, jel se slažete, sve žene klimaju glavom. Vi ste se malo smorili, čini mi se. A? Ne, a? E, dobro. Zato što druga tema je takođe vrlo komplikovana. Nekako u današnje vremena, evo čuli smo iz malopređašnjeg razgovora, ne možeš naći normalnog partnera, nema normalnih žena, nema normalnih muškaraca, nema kvalitetnog materijala za dugu vezu. I čini mi se da kao nikad su ljudi spremni daj šta daš. Naša sledeća tema zove se bolje iko nego niko. Što će reći? Bolje da imam nekoga, makar nikakav bio, samo da je pored mene i da ja kao nešto da mi se dešava. Jeste u tom fazonu, devojke, ili biste ipak ne, a? Kako lažete, ja sam prva bila u tom fazonu. Ja ne lažem majke mi. Znači, iz dosade sam takve gluposti pravila. Znači, kao sama sam, pa kao, što daj da ga pozovem, što ima, baš je bio onako nešto simpatičan. Nije mi se svideo tada, ali sad mi, evo, baš mi je dosadno, daj da imam s kim da izađem. I onda iz te dosade napravim najgoru glupost moguću. Šta, niste, nije vam nikad bilo dosadno? Ti ćutiš mudro. Daj mikrofon, molim. Obožavam žene koje ćute i ovako me gledaju i misle se samo da mene ne prozove. Jel, samo da me ništa ne pita. Jel ti ikad bilo dosadno, priznaj? Pa jeste ponekad. Jesi li iz dosade napravila neku grešku u smislu veze? Pa možda. Ali to je u redu, nije to ništa strašno. Nisi jedina. Ima puno žena koje prave iz dosade greške. Jel misliš da je to strašno priznati? Ne, naravno. Pa dobro, ali zašto onda toliko srljamo u te veze iz dosade? Misliš da je to onako, daj šta daš? Pa ponekad, ono, iz dosade napravimo neke greške i eto. Da, i onda tako rodiš dete i onda i tako. I ova tema ne bi bila potpuna da ja ne pozovem nekoga koji je psihoterapeut, psiholog. Vi znate da ja volim, u stvari, ja ovu emisiju radim zbog psihoterapije, meni ovo jako mnogo znači. Marija Milenković da se pretplati na ovu televiziju, da počinje da dobije platu, jer je svako malo zovemo, priča sa nama o svemu. Ćao, lepa. Sedi, molim te, nemoj da te predugo najavljamo, znamo, ovde si kod mene već koji drugi, treći put. Da. Ćao. Ćao. Da li si ikad u životu iz dosade napravio gaf i... U mladosti, kao u mladosti. Čekaj, govori čovjek u mladosti. Koliko imaš godina, tačno? 28. Napuni 29. Nikola! Mogla sam da te radim, Nikola! U mladosti kao ono od 20 do 25. To je mladosti. To je mladosti. Dobro, u kasnoj adolescenciji. Recimo. Dobro, i šta si iz dosade najgluplje uradio? Pa vraćam se bivšim devojkama. Dobro. Da, koju su mi maltretirale. Kako to tačno žena maltretira muškarca? Molim te mi objasni. Ne, pa upravo ono malo... Jel ti tukla po guzi, šta? Kako? Jel ti tukla po guzi, nije? Pa to mi je prijelo, pravo ti kaže. Pa ne, pa ako pričamo o tim nekim toksičnim odnosima i prevarama koje sam, zapravo dve sam doživeo, pa sam kao eto preko toga nešto prelazio, zarad toga da ne budem sam. Eto. Mislim, glupost neka, ali kao... Da se zanimaš malo. Pa da se zanimaš. Mada kod muškaraca je to jako... Nije toliko baš zastupljeno s obzirom da... Koliko kod žena. Pa ne, mislim, znaš kako, mi izlazimo vrlo često po kafanama, po klubovima, levo, desno i onda... Nekako vama je dozvoljenija ta veza za jednu noć, pa vam je to kao... A je li imaš, sad mi priznaj, da li u telefonu imaš bar tri telefona koje znaš da kad pozoveš da imaš ono seks bez obaveza? Bar tri. Tako je, idemo! Ma tako je, Nikola! Bar tri. Gospodine Gajiću, zadovoljna sam. Vaš odgovor je isti. Da tebe neću sada pitati, ne brini. Gleda me Angelina ovako i misli se mi, ako me to budeš pitala, ja ću te tačno... Ja jedva čekam da me prozoveš. Da, je li imaš takvih telefona? Prvo što si mi uskratila da sedim sa Sašom Kovačević ovde. Mi smo rođeni istog dana. Stvarno? Dobro, ne iste godine, ali nećemo sad o godinama. Dobro. Dečko star u koliko? 28. Nećemo, ja neću pričati o tome. Dobro, ja hoću, ja sam napuno 48, vidi kako mi je lepo. Naravno, pogledaj kakva ženska. Ma idi, čovječ, danas sam leopard. Da, vidim.
Odlično. Prija mi, pošto sam ja lavica, tako da si potpuno... Da, znači danas smo mačke. Potpuno, ja sam dupla lavica. Eto, vidi se, to se prepozna. Ja, on crni niko. Gde smo mi upali na zbog? Sedi u sredinu, ako smeš. Ja sam devica, tako da si ja ne igram ove igre. Da, ja sam dupli rak. Zamisli koliko je meni teško sad da sam... Sa nama. Ja sam dupli rak u horoskopu. Angelina, neću te pitan da li imaš telefon, mada svaka, čak i žena koja je udata, mora... Angelina. Pa ja hoću baš da te zovem. Znam. Angelina. Anđele majkin. Ovaj... Kaži mi, mislim, ja zaista mislim da svaka žena u životu mora da ima makar. Jesi gledala možda, jeste gledale vas dve, onaj film, kako se zove? Ti si mi rekla, ja mislim da sam ga gledala, ali... Koji film? Ne, taj. Ona gejša, život gejši, ili kako se zove, znate na što mislim? Da, da, da. Kad ona uči da pogledam ovako, pogledam muškarci, da on padne s bicikla. Tako je. Kako kaže, memoari jedne gejše? Memoari jedne gejše. Ja tvrdim da svaka žena u životu do kraja života treba da ima to nešto, da može da mu... I da on, mislim, ne sumnjam da svako od nas to ima negde kad probudi. Neću te pitati kao njega, zato što nama nije dozvoljeno da imamo taj telefon za krizne situacije. Ko kaže to? Pa kažu muškarci, kaže naš neka tradicija, neki moral, javni moral. To je sada nešto drugo, da. Evo, pa nikako da me prozoveš, hiljadu sam imala odgovora. Moment, da čutiš, bre, sad vidi lavica, što bi ja kona. I sada ne mogu da, neću se setiti svega. Ajde, kaži. Ne smiješ da me prekineš nikako. Jel u redu da imamo ovaj taj telefon za krizne situacije? Čekaj, zašto ne bi bilo? E ovako, tema je jako zanimljiva, zato što imam trenutno u ordinaciji, moje ordinacije pod navodnicima, savjetovalištu, tri mlade žene koje upravo to kažu, pa dobro, možda ja previše tražim, pa nije loš, pa da ostanem ipak u vezi. Jesi čuo svoje drugarice da to govore? Da, jesu. Možda ja previše, možda ja dižem previše sebi cenu i tako dalje. I kada si pomenula malo pre dosadu, vrlo važna stvar, nije tu samo dosada u pitanju. Kod mene je bila dosada. Nije samo dosada u pitanju. Svi velike žene, veliki ljudi imaju veliki ego. I to moramo da prihvatimo i da priznamo. E onoga trenutka kad nam neko kaže, znaš šta, ne ide više, ili ne daj Bože da saznamo na drugačije načine da to ne ide, e, onda se poljulja to nešto što smo mi gradili godinama i taj pogled vatreni nekako malo utihne. I onda dolazimo opet na ono, opet počinjemo da se preispitujemo da li smo mi dovoljno vredni, da li smo dovoljno dobri. I dolaze onda ta pitanja da li treba da ostanem u toj vezi pa i da oprostim, da li treba da pređem preko prevare. Da li treba nekako da se pomučim? Ono što ja nikad ne dajem odgovore na ta pitanja, jer psihoterapija to i ne pokazuje. Psihoterapija zapravo je put da ti sam nađeš odgovor, jer sam znaš šta ti najviše prija i šta je za tebe dobro. Ali nekako uvek nekako nesvesno i sugerišem da je pitanje tog našeg trenutnog unutrašnjeg pobune tog ega, i koji nam u tom trenutku kaže, jao, pa preispitaj se ti, možda ti nisi baš toliko dobra, ajde malo poradi na tome, nama kaže ta unutrašnjost, a onda mi kažemo, jao, možda jednostavnije da ja sad ne radim ništa po tom pitanju, sad ja tu treba da mobilišem sve snage, pa da nešto istražujem. Nego, ajde, možda će proći će me, pa ću onda, ne znam. Pa ono što je negde najrigorozniji primer jeste udati se po tom principu. I mlade žene, mlade devojke koje negde tragaju za tim da kao vreme mi je da se udam i možda to nije loše, pa evo on je toliko dugo smo zajedno. Prosto ako je na početku nekog braka ili veze već takva situacija da mi negde sumljamo u sebe, odnosno sumljamo u naš odnos, onda ipak je bolje da prolongiramo tu odluku da se udajemo ženima po tom principu. I nekada mi je jako teško kad ja vizualno primetim kako ta devojka izgleda. Dobro. A da ima tako, da negde izgradi pod uticajem okoline, pošto si malo pre napomenula našu tradiciju, da je fino biti poštena žena, a fino je biti... Što se tiče morala. Morala, tako je. Moralna sam upravo to, a da je jako lepo biti onako momak koji je dosta toga prošao. Evo, zato Nikola može da kaže bar tri imam. Angelina me ovako gledajuće... Ne pitaš me. Dakle, jesmo robovi predrasuda. Najčešće naših uverenja koje nosimo iz porodice, bazične, i to je nešto što nas prati. Naravno, postoje tu neka uverenja koje
koja su dobra i koja treba da zadržimo, ali mi živimo uvek u drugom svetu u odnosu na naše roditelje i u odnosu na naše pretke. Dakle, transformišemo se, rastemo, razvijamo se i bilo bi dobro da u svakom smislu odskočimo od svoje baze. Kad kažemo odskočimo, da shvatimo suštinu onoga što želimo za sebe, da osvestimo, odnosno da u ovim trenucima kada nam se jao nestrpljenje, da li da pozovem taj broj ponovo, da li da pošaljem poruku ili ne, da preovladamo sebe time što ćemo reći... Nikola Zimio milijardu klipu o to. Jel da? Eto, to nisam, moram to da pogledam, čula sam. Hilarious. To je spektakl. Stvarno je jako smešno. Besmešno je. Naravno, zato što definitivno odslikava ono što se dešava zaista u životu. A da, što niko neće sebi da prizna. I neće da prizna. Da, to suočavanje je nekada bolno i teško. Uvek je bolno i teško i nikada nije lako. Ali vidiš, znaš šta mi je interesantno? Recimo, oni muškaraci u njegovim klipovima, taj smehotres je uvek na račun Milice. Znaš, jer Paja je uvek dobar, ali ljubavi šta ti je? Zašto nikad ne snimeš klip o tome koliko su muškarci kreteni, recimo? Pa, znaš kako? Tako je, tako je. Mislim da je sve, kako se zove, što muškarac uradi... Savršeno. Realno. Ne, nego da, savršeno. Ne, nego jednostavno, ja sam uvek na strani nežnijeg pola i shodno tome moji klipovi su urađeni po tom principu. Jedno sam imao par navrata nekih klipova gde je Paja malo i onako ljubomorniji, malo je agresivniji. To moram da priznam da to uopšte nije dobro prošlo. Iz razloga što jednostavno... Zato što te žene obožavaju. Ne, ne, pa mislim. Ne, šalim se, nego jednostavno mnogo je lepše imati taj neki, sad ne znam kako da se izrazim, ali jednostavno šta god da muškarac uradi, malo je onako napetije i može da se... Agresivnije. Agresivnije, da. Jednostavno ne volim ja to da pakujem kod mene u klipovima, a kada žena tu uradi, jako je simpatično. Da, jer to sad upravo to. Da, ima... Da, ali mogo bi neko da ga protumači kao muškarca koji propagira nasilje. Da, upravo to, upravo to. I onda recimo taj, kod mene ne postoji taj klasičan balkanski tip muškarca da je Paja naša, onako... Ne, nije, jednostavno je ono kao Ladovina, ja volim da kažem Ladovina. Jeste, Ladovina. I totalno ono kao ovo što smo malo prije pričali sa Saletom i sa Anđelinom, na jednu uđi, na drugu izađe, da li smo skontali, nismo skontali, jednostavno tako funkcionišemo po tom nekom principu i pravim te liku, na kraju kraja pravim po sebi, jer sam ja jednostavno tako liku ono kao Ladovina sam. Ladovina. Naš, da, ne volim jednostavno da laganica. Ali možda je taj model koji on prezentuje tu sad, ne samo zbog ove opasnosti da se to ne protumači kao nasilje, i jeste nešto što je u posljednje vreme zastupljenije. Jeste. Dakle, dobro, ja mislim da ima i do toga da su žene postale malo, kako bih ti rekla, i navalentnije i malo su više na izvolte. Prestani da čačkaš tu glavu, znači šta ti, jel te boli glava? Hoćeš ti skinem taj rep? Zategla. Nekaj, poslaću. A, baš je lep, znaš kako je lepo sija i izgleda ti kosa božanstveno, ali moraš malo trpiš bol. Stegnuto. Lepota boli, kako? Tako je, da. Lepota boli. Ne, hoću to da kažem, to je u pravu si. Dakle, konstatacija je mnogih žena koje razmišljaju, koje rade na sebi, jeste sledeća. On nema inicijativu. On meni udovoljava, ali to mi smeta, zato što ne preuzima odgovornosti udovoljavanjem. Dakle, to je ovo što ti pokazuješ. Pretpostavljam da taj Paja, jel Paja veš? Jeste, da, da. Svoje ženi sve tako prinosi, samo da ga pusti na miru. Da on ne učestvuje u tome. Radi mira u kući. I to radi mira u kući. Ali nije to partnerstvo. Dakle, nije to rješenje. Pa dobro, ali vidi, ja ću da te demantujem. Stari Rimljani su rekli i bonus penis pax in domus, razumeš? To je rekli dobar, mislim, jel u miru kući. E, pa da, rješenje moraš sama da znaš za sebe. Upravo zbog toga što si specifični, svako od nas nosi neki svoj pečat. Kao što ja i Goca volimo te balkanske sirovine. Ja ne volim sirovine, moj muž je beskreno nežan. Pa tvoj muž, da. Jedino što zna i da ukuca ekser i da cepa drva i da zida kuću, to volim. Majstora što volim. Emisijama o onom vratu i onim, nemoj sada. A to volim, da, da, volim to, da. Pa to ti kažem, to je taj vizualni... Ali nemam ništa protiv ni stomačića, odmah da se razumemo. Tako, znači sve ležemo. Kaže Nikola Vine, ja nemaš da časno nemam... Meni taj pijevski stomak ništa ne nosim. Ako imam, ako je, kako bi ti rekla, sve u redu. Sve u redu. Da li si ikad iz dosade napravila gluposti, da sad znaš da si iz dosade? Naravno, naravno. I kako si osvestila to da to ne treba da radiš? P
Pa mislim, čim sam se posle toga osetila, ono, ipak mi nije to to, brat. Nije mi lakše, kao, lupam, raskinem vezu, što je i on davao kao primer, pa se vratim. A jesi se vraćala? Nekom, da, dobro. Kao, pomirim se, ajde, kao. I onda skontam da ništa sam time. A šta te nagna da se pomiriš i da se vratiš u vezu koja je objektivno bez veze? Pa verovatno to kao malo patiš kada izađeš iz neke veze, bude ti malo teško, još sam ja emotivna, ja, ono, više je ta navika koja mene tu veže za ovaj. Dobro. Koliko ti je bilo potrebno da stvoriš naviku? Pa... Dva dana. Sve sam duge veze imala, tako da to uglavnom posle nekih godinu dana mi se desi da sam već kao... Da imaš već naviku, da se noge same nose na tamo, dobro? Da, kao navikla sam se na nekoga. I onda kao završi se ta neka veza i onda ja sam pravila te greške kao uporno kao pokušavam, kao bit će nešto bolje, bit će bolje. Sad taj neko me jednom pozove, ajmo, da kao probamo opet i to. I onda ja isto, kako mi je teško, pristanem kao lakše će mi biti, a to je potpuno greška. Zato što ako se jednom nešto završilo i ako je jednom nešto kako ne treba, neće nikada biti bolje. Mogu neke stvari da se isprave, ali nečiji karakter ne može tako lako da se ispravi. Tako je, osim ako ne odlučimo da svesno prihvatimo jedna potpuno druga pravila igre. Nešto možeš, nešto ne možeš. Tako je, ako se odlučimo da prihvatimo, izlazak iz zone komfora, čak i onda kada je dobro... Kako možeš da odlučiš da nekoga prihvatiš? Ili ti neko odgovara ili ti ne odgovara? Što to znači? Ja sam odlučila da prihvatim to. Da mi odgovara, da je on ljubomoran. Ne, nikada mi neće odgovarati. Zašto se to dešava? Robovi smo tih nekih predrasuda. Pričamo sada i o nekim vezama kao što su brakovi, ne samo o ovakvim partnerskim odnosima. Izlazak žene iz braka, odnosno muškarca, svejedno sad u ovom kontekstu, je jedan veliki korak odricanja po mnogo planova. Jedna velika odgovornost, jedno veliko breme. Nije to tako lako otići i početi iz početka. Iako znamo da nam neke stvari... krucijalno ne odgovaraju i da je to nešto što ruši. Ali, kada postoje žene koje krenu, odmetnu se na taj korak, pa dođu negdje do sredine puta, pa onda kad nalete na negodovanje svoje porodice, svojih roditelja, njegovih roditelja, prijatelja koji to ne prihvataju, odbacuju i tako dalje, njene ekonomske zavisnosti, mi smo pričali u nekim pominjali u prethodnim emisijama, jako je važan taj moment koliko smo mi svoji. Ali kad pričamo koliko smo svoji, pričamo i o ekonomskoj nezavisnosti, o mogućnosti da se iselim iz stana u kom živimo i da uzmem sebi da iznajmim stan. Ma bre, Marija, ja sam bila uvek ekonomski nezavisna, nego sam bila prenezavisna i to je isto stvaralo problem u mojim vezama. Jeste, ali ja pričam o nekim preduslovima. Biće nam naravno lakše ako smo potpuno nezavisne. Ako smo negde izgradili, imamo svoj posao, imamo mogućnost da sebi to priuštimo. Mnoge žene, zašto kažem neke prelaze? Prelaze jer nemaju kud, nemaju rješenje, nemaju nastavak te priče. Ok, to mi je jasno. I taj nastavak je mnogo težak. E, to je jedan od razloga. To je tužno, ali je tako. Zato kažem, neko se vrati i kaže, dobro, oprostit ću prevaru to što je uradio, ajde, možda je zbog toga, možda zbog ovoga. I nikada to nije život u kome ta osoba, pa čak i ova druga, ne uživa. Dakle, nikada to nije život u kome mi uživamo jedan i drugi. Ja sam razmišljala šta bih radila to da me muž prevari. Mislim, nije da nisam saznavala da su me muškarci varali. Uglavnom je to bilo kad raskinem, bolilo me u fazonu sam. Znaš, kao, ajče. Uopšte nisam imala taj trip, jao. Uopšte nisam imala tu vrstu bola, moram to da priznam. Ali kada bih ovako saznala... Ja se plašim šta bih uradila. To su pojedinačne. Neće svaka žena tako reagovati. Kako? Pa kao ti, kao ona. Pa ne bi mogo da hoda Beogradom koliki bi mu rogovi bili, razumeš? Naravno, naravno. Pa ne bi mogo kroz vrata da prođe od onih rogova, razumeš? Ja ne znam, mislim, to su... Ali vidi ovako, da se mi razume jednu stvar. Ja sam uvijek za to da je bolje užasan kraj nego užas bez kraja. Tako je. Ali ne mogu reći da nisam bila u vezama koje nisu bile funkcionalne i znala sam da mi ne odgovaraju. Šta te je vuklo da stalno ostaješ i da se... Jel si pričao sebi priču? Iz jedno i za drugo pitanje. Da li si vrtao sebi neki film? Ne, bit će bolje kad malo prođe vreme. Ne, ja ću da ga promenim. Ne, ako ja sve učinim što je do mene, to će ipak da procveta. E pa da, ja sam... Kod mene to zapravo kratko trajalo, zato što se to završi samo na tom kao nekom... na toj nekoj strasti, na tom nekom seksu i shvatiš da to zapravo više nije to bez te energije i te emocije koja je bila. Naravno. Razlika između vođenja ljubavi
seksa kada smo malo pre ono ko spominjali. Ako recimo kod mene konkretno to nije se osetilo više okej, skontao sam da ja srljam u nešto što je nema uopšte nikakvog smisla. Dobro. Ne dok smo bili zajedno, a tek sad. Jedno sam samo jednostavno bio u fazonu, okej, ideš dalje. Znači, ono, mislim, jednostavno tako sam funkcionisao. Znači, nisi se, ja sam sebi vrtila filmove, ti? Pa sam ostala sam duže u vezama, definitivno, nego što treba. Nego što bi trebalo. I to ono, ja bi to možda nazvala nekim strahom, kao... Od čega te tačno bio strah? Pa nemam pojma, kao da li ću ja sad njega povrediti ako odem, da li će se to meni posle loše vratiti, da li ću ja sad... Ima svakakve konstelacije, da, da. Ali to kad sam bila mlađa, ali vrtala sam tako neki film u gledu koje sad... Opet kad su bili mlađi, koliko su ti ovi gosti, koliko imaju ukupno godina? Ja imam 25, ali ne sad... A bebe su još uvijek, ne, 25 lažemo, to je 26. Ja i ženska, ali okej. Mislim da je mnogo veći problem od tog vraćanja. Mislim da je mnogo veći problem zapravo sadašnjost i ostajanje u toj vezi. Tako je. Ja imam, moram da kažem, da imam prijatelje i poznanice iz svog okruženja koje svesno ostaju u destruktivnim vezama, koje mi dođu ono kao ja ne mogu, ali ja sam u fazonu, pa brate, ajde, idi, jedan se otegu, drugi se protegu. Mislim, kako ti kažeš? Tako je. Ne. Mislim, znaš kako, veliki je problem što se... Opet se vraćamo na te moje klipove, na muškarca, zašto ja ne pričam za to. Muškarac ozbiljno zna da ugrozi ženu u tom nekom psihičkom smislu, u tom nekom da je izmanipuliše, da je uništi, da je sruši. E, ali ono što je statistika jeste da muškarac odlazi onda kada nađe drugu. Da. Jako retko ode zato što ovo nešto ne valja. A žena će u većini slučajeva da se odluči da ode ne tada kad nađe drugog, nego zato što to što živi nema više smisla. A i to njeno samopouzdanje koje je ono... Dakle, to su važne tačke karike. I to je potvrda u stvari da sve te brakove veze negde, glavni nosač je žena. I ono što si rekla da pogledno manipulišemo, da, manipulišemo... Ne bih rekla manipulisanje, to je dar koji imamo. Ako je svesno, ako nije svesno, onda je problematično. Naravno, tako je. Ali kada dođemo do toga da imamo taj mehanizam, a razvijemo ga samo onda kada razvijemo ovu unutrašnjost. Ne postoji žena koja to radi pogledom, a da iznutra nije i tekako prošla sve ove golgote i izgradila sebe iznutra na pametan način. Moj je uvijek savjet, kad god krizirate i da li da pošaljete poruku ili ne, vi onda... Bolje ne. Bolje ne, naravno. Uvijek je bolje da sačekate, uvijek. E, onda se zapitajte, čekajte, kako to mene sad toliko to uznemirava, koliko me skreće sa dnevnih obaveza. Veoma često se dešava, jel da? Da si zatvorena u kuću, ne ide ti se nigde, ne želiš, ni sa kim da pričaš. Ne daj Bože da ti se neko još udvara, tek onda ti je to sve odvratno. Zato što si potpuno u tom filmu. Zatvaramo sebi percepcija, zona komfora je čak i patnja, nažalost. Ostajemo u nekim vezama zato što je promjena koja treba da usledi vrlo kompleksna. A i da dođeš na nepoznat, treba se navikaš na nosno. Tako, i navika jeste, pa navika je jedna od tih omči koja nas vuče inertno dole. Dakle, naučimo sebe da u onim trenucima kada se osjetimo loše, kada smo negde ostavljeni, ajde pričamo o ostavljenima, nekako to više nam, da li treba vratiti, tako je. Ostavljenima u smislu da nisam bila, raskinula se veza, da li da prihvatim tu prevaru, da li da prihvatim te neke okolnosti koje mene smetaju. Me si ikada prihvatila da si znala? Nikad mi se to nije desilo, mislim, bar da ja znam. Da si znala. Ok, čula sam neke priče tipa... Dok je bio sa tobom, pisao je to i to i to i to. E, je li to prevara? I ha, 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 ali nije mi bilo, znaš... Je li prevara? Ne, nemoj da pitaš, meni je sve prevara. I meni je, iskreno. Denica je sve popisao, šta treba, šta ne treba. Meni je to poštovanje. Ja recimo, ja obožavam kada negdje... Šta tražiš u tuđim porukama, ono kao u kontaktima, ako imaš sve kod kuće, to mi nije. Eto, malo ego da nahraš. Evo, opet smo se vratili na ego. Jeste, jeste. Dakle, suština je u tome, gradite samopouzdanje tako što ćete uvidjeti još svojih vrednosti. A to ne možete sami kod kuće da vidite. Dakle, ne možete na taj način tako što ćete se povući, negde otpatiti. Ja sam uvek za to da sebi damo dovoljno vremena, da neke stvari prođu. Dobro. Ne treba žuriti previše, ne treba previše da se negde trčimo, jer uvek kad trčimo napravimo grešku. Dakle, i kad su ove stvari neka odleži... Zato su sve svaka... moje veze greška. Pitanje dobro. Anđelina, pa kako? Ne, ne, evo, rekla je ispravno tvoje ime. Ja sam to hiljadu puta rekla. Znači, ne, ja ne znam da li da zovim moj ljubavni život je debakl.
bukvalno. Jeste, a dobro, lavice su specifične po tome, tako da... A dobro, lavice kad vole, onda vole do kraja, a kada onda imaš ovaj... Da. Ali promaše. Nismo nepogrešivi. Najlepše žene, znamo kako su završile, mislim, žene koje su bile zavodnice, koje su bile kroz istoriju, znamo kako se to sve završavalo na kraju, kako su ih drugi ljudi prihvatali i videli i kako su one ostvarivale svoje ljubavi. Ali ono što pokušam da kažem, jeste da okrenite se sebi. Tu je izvor svega što treba, što vam treba u tom trenutku. I izvor lagodnosti i ovo što ona kaže, kako ću znati da nešto nije u redu, pa zato što se osjećam loše. Dakle, u tom društvu, u tom kontaktu, nešto nije u redu. I to ne može da bude osnova da ja produbljujem dalje. Dakle, može da bude šlagvort za naš zajednički rad. Možda se ne razumemo. Mi u današnje vreme jako malo pričamo. Ja pričam za sve, ali dobro. Čekaj, da li se slažete, mislim, jel veruješ u svoju intuiciju? Jel misliš da imaš intuiciju? Da, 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 i tu izuzetno. Jel imaš intuiciju, osjećaj? Šta bre, imam da pričam s nekim ako mi baš proradi. Ja sam shvatila jednu stvar. Svaka moja promašena veza, svaka, koja je počela lošim osjećajem u stomaku i ostvorila sam na prvi kontakt neko mišljenje, neki stav o nekome. Da, nikad nisam iz te veze izašla sa drugačijim stavom, nego upravo sa onim kojim sam stekla u prvih 5 sekundi poznanstva. Odmah vidiš, a uvek, ne znaš što imamo potrebu uvek da kažemo, ma... Ne, nije kao. E, to je to. Ma, ajde kao da opravo. Ja mislim da je to ta priča bolje iko nego niko. Ne, ja ću, to će se promeniti. A mnogo nesvesnije ti to uradiš, preskočiš to što vidiš. Ali mislim da i žene u tim toksičnim odnosima i u tim destruktivnim vezama mnogo traže to opravdanje za sve to što se dešava. Mora njima da bude jasno i da im bude lakše. Ja kada opravdam nešto što radim, meni je lakše. I to radim zato što bi sebi, da bi sebi olakšala svoj izbor pogrešan. Ali recimo opet, ja kažem, moja sestra jedna, nju je dečko prevario. Mislim, ja rekao, znači, on te je prevario. Znači, uočio sam da je protresem ovako. Nemamo svi isti stav prema prevari. Dakle, ne možemo da vezujemo subjektivan doživljaj. Neko oprosti, nekome to nije strašna stvar. Nekome je to strašna stvar. Da. Da, pa mislim ono... Mi smo imali kroz patrijarhat... Ma bre, prevara prema me zezno, švajke ti Marija. Jeste, prevara, ali... Neće svako da percipira iz naših cipela to. Dakle, jako je važno da imamo tu svest, da kada savjetujemo druge, kada pričamo svojim drugarima, drugaricama, dajemo savete, da moramo da shvatimo da ne razmišljamo uvek svi isto i na isti način. Nemamo iste boljke, iste bolesti. Izvini, kako to misliš, ne razmišljamo svi kao ja? Da, nisam razumela to. Dakle, ozbiljno, to nekada, ja se prosto nekada na neke priče žena onako duboko zapitam da li je moguće da to postoji. Ima žena koja ima telesni aspekt, nije previše seksualan aspekt, im nije previše bitan. Neko on meni dolazi svako večer kući, nek donosi platu kući. Ima svačega, da. Ima takvi žena. Moramo da otvorimo vidik i da shvatimo da ima svega. Da, nije isključivo. Ima svingera ljudi, ima ljudi koji vole, koje to uzbuđuje. Tako je, tako je. Tako da to nije sad univerzalno pravilo. Zato kažem, nema saveta kako ćeš biti dobro, osim onako kako ćeš ti istražiti sebe da tebi bude dobro. Naći ćeš put, kroz taj rad negde na sebi, ti ćeš naći odgovore na sva pitanja. I to je jako važno. Jako je to važno. I nema čoveka koji je nepogrešiv, ko nije se borio sa time. Borim se i ja. Znači, i bilo ko drugi ko radi sa ljudima. Ima apsolutno. Uvek me pitaju kao, jo, blago tebi, ti super, ti uvek znaš šta ćeš dalje. I ja se nasmijem, ali odgovor zašto sačuvam za sebe. Za posle da, naravno, da bi moglo da pomogne. Zato što zapravo nikad nećeš znati šta hoćeš. Hoćeš samo da budeš glavna i da najviše, da učutiš više, dosta je bilo. Ne, čekaj, samo da ti kažem. Samo da kažem. Samo još to. A pošto su njih dvoje, da ih pitamo kako su u mladosti, kad ste bili mlađi i sada, da li vam se menja stav prema tome? Da li osjećaš da sazrevaš, da ti se menja taj... Ja se osjećam kao da sam izašla iz puberteta, tipa prošlo leto, tad sam napunila 25, tad sam negde izašla iz puberteta. Dobro. Stvarno. I sad se tek osjećam nekako prvi put u životu... I misliš da si mudrija? Mirno, da, mudrije, nekako kao da sam preskočila neki stepenik i onako... Da tražim nešto potpuno drugo, da sad ne tražim više ono što smo pričali na početku, neke igrice, nešto, vruće, nego da hoću da me neko
poštuje, ceni, da neću da mi nešto smeta, ako mi nešto smeta da ću da idem. E sad ima i ono drugo, imamo jako malo tolerancije i to je problem. Opet pričaš, Marija. No, moram da kažem. Dakle, ja mislim da se slažete svi sa tim. Dakle, u posljednje vreme imamo jako malo tolerancije. Poučeni svim ovim da smo hedonisti, da treba sebi da udovoljimo, da je to suština. Ja prva zagovaram tu tezu, da se razumemo. I kada me pitaju kako ti uživaš... To vrlo, prosto neće da mi niko smeta. Ja moram tako da... Hoću da bude bolje s tobom ili da te ne... E, ali slušaj, ja želim da bude najbolja verzija sebe sa nekom. Čekaj, samo malo. Dakle, sve to okej. Najbolja verzija sebe, sve u redu. Da bi opstali sa bilo kojom osobom, najidealnijom sada pod navodnicima za nas, moramo da imamo zonu tolerancije. Moramo da prihvatimo, pazi, ne može sve da... Jeste spremili reklame, hoću pa sada zadavim ovo. Kakva bre tolerancija? Ne. Ima ono zlatno pravilo. Ono što dozvoljavam sebi, moram da dozvolim i drugome. Izvini, to nije tolerancija, ja ću baš... Ne. Dajte gospođi aplauz, molim vas, obzirom na to da sam je za malo zadavila. Vidi ovako, mogu da tolerišem da si se uznojio pa ti malo smrducka ispod pazuha, nekad može čak da mi bude seksi. Mogu da tolerišem da igraš igrice jednom, možda u 15 dana, i da popiješ pivce dva i da dođeš da mi smrdiš u krevetu i prdiš, nemam nikakav problem. Ali bre, tolerancije je, da li vi imate, ja imam takav stav, tolerancije je uvek trpno stanje. Toleranciju mogu da primenim na prijateljima. Čekaj, tebe trpi tvoj muž, čoveče. Molim mene niko da trpi. Kako da ne? To nije istina. Ajde, zovite Rašu da kaže. Uključite ga. Ne, zato što ja zaista mislim da bi bio sa nekim, moraš da ga prihvatiš onako kako jeste. Tako je, ali ima ovako. Mi nikada apsolutno nismo nakrojeni tako da se uklapamo. Evo je pazle one poredim. Mi se jako lepo složila sa Radomirom, pre neko večer sam se svađala sa njim. Dakle, nismo uvek uklopivi, apsolutno. Ali ako ima više onih stvari koje nama odgovaraju, naravno da je to ta osoba s kojom možemo. Dakle, imamo ono u procentima 70-80% nam neka. E sada, zato se tu dolazi do problema. Kada mi ne prihvatamo celovitu ličnost, kakav neko stvarno jeste, sa i onim 10, 15, 20% mana koje nama smetaju, mi dolazimo u problem. Znači šta treba da tolerišem tih mana? Ne možemo apsolutistički da živimo, apsolutistički da je sve podređeno nama. I to nije, čak nije, veruj mi, nije ni zanimljivo, a to i ti znaš sama. Dakle, niti je zanimljivo, niti je moguće. Ono što je jako važno, nije moguće. Dakle, kada prihvatimo, kada zamaglimo, mi često to radimo, s ovim lepim stvarima pokrijemo onih 30%. Dobro, to sam specijalista za to. I onda kada to izađe u nekom trenutku, a mi smo toliko pravili iluzije, mi smo onda udarili od zemlju, onda se osjećamo loše, onda ne znamo šta ćemo. Pa gde tu tolerancija, majke ti? Pa mi moramo prvo da budemo svesni, ovo što pričaš o osvješćivanju, jako lepo, to je ključna stvar u našem životu. Ja mislim da nije stvar tolerancije, stvar je prihvatanja. Prihvatanje i tolerancije nisu, nije, nema znak jednakosti između. E, slušaj, ako ti prihvatiš da postoji mana kod tvog Radomira, takva i takva, ti onda kada se desi događaj koji provocira tu manu, koji pokazuje tu manu, nećeš mu zamerati kao da je sada ne znam šta se desilo. Ti znaš da on ima tu manu. Znam. I eto je tolerancija. Ti onda kažeš, dobro, znam, svaki put kad to treba da uradi, on to radi. Okej, ništa. Ajde, pokušat ću sada ili da ga prešaltam na neko drugu zadatak. Vidiš kako ja to opet ovako feministički prešaltavam na zadatke. Što vas mi šaltamo, jesi skonto, a? I streći u petu. E, tu ti je dolazi. Tolerancija je praktična primjena prihvatanja. O, gospođo, nisam vas prepoznala, pa ne znam šta ga... Ja, da li ti možeš da tolerišeš? Ne, ja ne, uopšte. Ja isto. Ne mogu tolerišati. Još su mladi, još su mladi. Pa ne, ja nisam mlada, ne mogu. Pa je, jesi. Možda zato što nisam mlada, ne mogu. To je u zakonu. Ma ne, sigurno mi tolerišemo, ali to su stvari koje nama odgovaraju da tolerišemo. Neke gluposti, tipa... Ma zato što ti ne smetaju. Da, ne smetaju. Nisi disfunkcionalan kada si sa takvim nekim osobinama. Ali ta tolerancija nekada može ići do te granice da pravi... Onda nije 30%. Onda je to 70% mana koje ti smetaju. Ako ti svih ovih 70% imaš dobro slaganje, prihvatanje, nadopunjavanje, razumevanje, to taj mali deo neće ti smetati. Ne može da preovlada. On može u jednom trenutku života, kada mi rastemo, razvijamo se, hvala Bogu,
Iako ne rastemo u istom ritmu. Tako je, ako ne rastemo u istom ritmu, pa neko poraste, a neko ostane, e, to je problem. Onda tih 30 naraste na 70, a onih što je dobro bilo 70 se spusti na 30, jer je negde važno, zašto govorimo stalno o partnerstvu, ne pričamo o nekom dominantnoj strani. Partnerstvo podrazumeva da mi se podjednako trčimo taj maraton ili se dižemo na nekom dijastalu i tako dalje. Da je suština braka da vučemo oboje. Nekad vuče... To si divno napisala, to sam pročitala. Nekad vuče jače on, nekad jače vučem ja, ali niko u tom u toj vuči ne sme da se osjeća kao da zaostaje, nego samo da mu pomažemo da on trči brže. Tako je. To je suština. Tako je. Okej. Ako je to tolerancija, u redu. Ali mi sad ovdje pričamo o tome, da li ja poznajem bar tri takve osobe. Evo sad vas pitanje, ona poznaje koliko hoćeš, ona leči ove nas budalke. Da li poznajete makar jednu osobu koja je spremna na to da bude bukvalno sa bilo kim, samo da ne bude sama? I mislim da su češće žene u pitanju, nažalost, nego muškarci. Tu je fundamentalni... Da ćutiš, nisam tebe pitala. Tu je fundamentalni problem. Hoće ova žena, sad ću da je zadavim, kunevam se. Ajde, kaži šta je fundamentalno, onda se obraćam Anđelici. Onda imamo jedan fundamentalni problem u našoj integraciji ličnosti, izgradnje ličnosti. Dakle, tu sada više nije šala. Znači, to što smo poljuljali, nije šala, ali naravno da nije šala. Zato što mislite da te žene uživaju u toj vrsti partnje? Pa ne, nego nemaju, imaju strahove, imaju predrasude, zarobljene su u tom svom svetu. I ne smeju da naprave prvi korak. I ta potreba, ta patološka potreba da nekog volimo i da nas neko voli, podrazumeva da tragamo unazad od detinjstva, kako smo odrastali i gdje se nalazio taj ključ koji nas je negde zaključao i zbog čega ne možemo lepo da funkcionišemo u svojim partnerskim odnosima i dalje. Veoma često je taj ključ negde zaključan još u bazičnom odnosu majka-dete, odnosno i mi, naša majka. Ako taj odnos ne izraste u onaj odnos prihvatanja, podržavanja, nego bude opterećujući ili je opterećen nekim stvarima koje nismo prihvatile i nismo prežvakale i osjećamo se već, mi od te baze ako se osjećamo usamljeno, da zamisli za 20, 30, 40 godina trpljenja, nošenja tog osjećaja, negde u podsvesti, negde u dubini nas, dolazimo onda da je okidač neki pera, paja ili ko već, koji u stvari još samo kaže, pa ti nisi vredna ili imam bolju ili nisi dovoljno dobra, eto onda duboke, teške krize i te patologije koje nas negde vuče, čekaj, ja moram da zadovoljim... Kad završavamo emisiju. Moram da zadovoljim taj nakit. Evo završavam, stvarno. I zaista mislim da čovjek koji se tako, žena ili čovjek, svejedno, muškarac ili žena, osjeti baš tako, da zaista treba da poradi dosta na sebi i nikad nije kasno. To smo pričali i onim prethodnim emisijama. Nikad nije kasno, ali brate, kad zaglaviš u takvim vezama, ti napraviš žulj koji na kraju, ako te ne žulja, ti si u pozonu, nema mnogo ako me ne žulja. Ne, ali moraš da ga pukneš, da te zaboli najviše. Tako je, slažem se. I onda za cijeli ta rana, tako što odneguješ, pa tek onda kreneš da upotrebljavaš te ruke. Slažem se. Dakle, jako je važno da imate taj sve u vezu ulazila. Zašto? Ne znam da li je to... Pa tako mi se namestilo. Dobro. Ja se kao... Ali da li si upadala... Ima nekoliko zabluda koje su zapravo ključ te rečenice bolje iko nego niko. Prvo, pa možda ću ja da se prilagodim. Možda ako prođe vreme, možda ću se navići. To je jedna. Jeste imali taj osjećaj ili bar poznajete nekoga ko stalno sebi vrti tu priču? Kako misliš, ja ću da se... Pa ja iskreno ne. Pa ne, smeta mi, nije baš po mom ukusu, ali daj da mu dam šansu. To pitaju žene u publici. One sigurno znaju. Ima jako puno žena koje žive u disfunkcionalnim brakovima. I žive svesno u tome. One znaju da to nije dobro. Ali nemaju, malo pre sam rekla, nemaju kud. Veoma često to su njihovi razlozi. Dobro, to je druga priča. Pričamo o tome da li, evo, mlada devojka... I sada došla je, recimo, u klub i neki bači kao ona, pa nije malo mi na ono, ali udvara mi se tu jedini. I kao, pričamo samo o tome da li imate u glavi to, ma ja, možda mi se svidi, daj da mu dam šansu. Jesi rekla to sebi nekad? Ja jesam, moram da... Čekaj, jesu oni još došli, imaju još vremena da to kažu. Ne, ne, ne. U momentu kada sam, lupam, patila za nekim drugim, recimo, patila. Dobro. I onda sam želela da to
maknem. A, da tu patnju nekako... Da temu maknem iz glave. Aha, dobro. E, to je to. Pa sam se kao, da, tako sam ušla u jednu vezu. Mi sebi skričemo pažu. I kako je izgledala ta veza? Što je najgore, prerasla veza u, kao, u ozbiljniju vezu i sve, ali se tako završila, mislim. Katastrofalno. Pa da, mislim, nije to bilo za mene. Nisu dobri razlozi bili iz kojih si ušla? Ne, ta veza na kraju prerasla kao u ozbiljnu vezu, ali je prvo je bila super i posle je postala mučna i posle je sve bilo onako... Zato što ti zapravo čini mi se i možeš do nekog trenutka da se navikavaš, da se prilagođavaš. Pa kad je nešto novo, može i da bude zanimljivo. Ali kad je duže vreme tu, onda postane stvarno... Da, ali sad dve priče ubacujemo. Jednu malo pre o toleranciji što ste pričali i Anđelina, ovo što je rekla. Ja sam, evo, recimo... Anđelina, vidi kako te gleda ovako. Ja gledam, ja zamišljam svetski Anđelina, brate. Ne, Anđelina. Ja sam, recimo, prošle godine bio u vezi gde sam ja bio, krenula je tako veza što sam bio mamac. Znači, ona je mene, pa mislim, ona je mene upecala, misleći da će da preboli sa mnom tog nekog tipa. Aha, dobro, dobro. I onda je tako kao krenula je neka pričica, i onda se pali moj prag tolerancije gde ona kao vraćala se kod njega, duguje i pare, pa mora nešto, pa vraćala se kod njega da ovo da se vide, pa... Od prošle godine. Gde sam ja bio u fazonu... Gdje sam ja bio u fazonu da ja, ok, devojko, znači, skontali, ne moramo ništa nikako da funkcionišemo, bilo šta je bilo, to je to. Mislim, nisam majmun, ono, kao ne zakopčan se od pozadi, vidim da se nisi pomirila, mislim, vidim da ga nisi prebolela, ali opet hoću da kažem da devojke možda pokušaju, one verovatno pokušaju da kao negde nađu. Sveto, nikad nisam toj osobi rekla kao je s tobom ću. Nikad nisam toj osobi rekla kao je s tobom ću. Ne, nije ona rekla. Ja sam to skonto, jer kao vraćaš se bivše, šta tražiš kod bivšeg. Mislim, ja sam bio u fazonu, ok, možeš jedan drugi put, kao te pare da se, ali sad tu kao dva meseca blemu ti, svako malo je, pa kao za... Znaš, to idi dalje, razumiješ? Tu si shvatio da tolerancija ne sme da postoji i jajca da ovo drugo, šta si hteo da kažeš? A drugo je, kako se zove, pa... Anđelina je nešto rekla. Anđelina je rekla da... Šta si rekla? Nije bitno, ćete ja da vam kažem koja je jedna najgorih stvarno zabluda kada ste sa nekim bolje iko nego niko. Ne, promenit ću ga. Moja će volšebna ličnost, ova savršena i moja ljubav najveća na svetu da ga promeni. To je nešto što sam pola života morala da učim, bukvalno. Jel da? Da. Evo, skratila sam ti muke. Ostalo ti još je sigurno što je do 70 godina života. Bog da te vidi. Samo primenjuj što ne, neće se promeniti. To je sigurno. Ostaće ovakva džukela do kraja života i bit će sve gora što je starija. Tako da znaš da se niko ne menja, ni zbog koga se niko ne menja. Ja znam zašto devike misle su Bob Majstor, kao popravit ću ga ja, znaš što? Je li imaš taj osjećaj da i tvoje drugarice, a i neke ribe s kojima si bio sam bilo? E, mogo bi te drugačije da se obuče, znaš, ja bi da te... A što je najveći problem, oni imaju drugara, recimo imam te moje konkretno dve najbolje drugarice tu iz kraja, što smo, ja razmišljam mozgom tog lika. Neće se promeniti, brate. Ne loži se. Nemoj da se malo oće. Ja kažem, dobro. I onda je povredi još 16 puta i onda skonta, znaš kao, i onda dođe tek nakon tog 16. puta. Dobro, znači, 16 puta da vas povredi je stvarno previše. 2-3 puta do 5, 10, do 12, recimo. Mogu ljudi neki radnje svoje da promene, ali ne mogu karakter. Ne može, da, ne može, ne može. Je li vam bilo zabavno, ljudi, u ovoj emisiji? Ja ništa nisam pričala, meni je bez... Ja ne znam stvarno kako ćemo sa tobom. Ja mogu sada nešto da ispričam. Ne! Evo šta je lavica, a? Sad svi da ćutite, sad kad vas ja. Hvala vam što ste bili danas sa nama, vidimo se ponovo. Počinje prvi red, jedan aplauz. Hvala Nikoli, hvala Anđelini, hvala Mariji, ljubim vas sve. Hvala devojke, jer vam bilo zabavno. Bilo je top. Hvala.